Arma gurva, stai, arma gurva. Zombie. Vi trme granate i optike. Bra. Ja sam jugo otišao gore, ja nemam gun. Ja sam rekao da nemam gun. Ko je iza? Mamo mu jebem. Ma, Vrej dobila 135 na bijeli štit, ono jebe me mamu u piču. On mi. Ne, van, dole isto ekipu ja. Tu sam je tad. Pa bježu da. Gdje mu stali? Hajmo njega upošto ćemo već gore. Ja već mogu, što se ne tiče. A dole, hajde. Ajde tamo dignemo ga, da. Evo ti 80 metaka tu. Mozambik. Daš ti ja lajpan nešto, evo ti lajpan nešto. Dao sam ja, 80 ima tamo. Ovi se bore jugo. Evo ti još lajpan treba. 80 ima. Barakuda ga. Ovo je kruva dojo. Ima još neko. Ima. Penje se gore na high ground. Ima još, ne? Ima još noko samo jedno. Ima, idem ja dolje. Ono ga tu. Dvoje. Metak na meni! Igi, možeš bost, igi. On ti je gore, lol. Pazi leđa. A daj, ba te bili. Pazi mi, ozgu. Da te je dobro. Do taj je. Loba dead, loba dead. Miraž dead. Miraž dead isto. Body ga, ja sam dvojicu na oko. Gore je jebo, kako ne vidim. Evo dođu. Ma ti još neko pa sam dead. Tu iza. Dobro.
panika, ali... Na ime, kako si ti živ? Bez negisa, ne. Dva tri Pathfindera tu imaju, stari mune. Možete nas kapeta, deprit, ali benete to sada. Pa ćete izgledati. Mislim da je njih samo dvojica. Čio zigla ga stavimo na kraju, ne konta? Halo. Ništa iskvala. Čio je kako radi 2x4 optika. Top. Da, da, meni je, ja ne mogu. Nisam naviko šta znam. Jugo. Ja još uvijek ovaj Mozambik imam jer majko. Pa imaš tu dole luta koliko hoćeš. Evo za Mozambik. Anke, gdje je lead for you? Evo ti ovo, evo ti ovo. Možda će da neka 300 kjeta nema, jel? A možda ima tu, pogledaj. Gore na krovu ima za alternator dodatak. Imate još 18 sekundi pa... Ovi rezaju u getu. Evo da što 3 sekundi. Imam to u ovo kutiju. Kako mi je? Kako ti da? Kako sad lijevo? Šta mene gađaš, bote mrtvi? Osam tamo baš u kudu. Už treba lajta, mogu dati heavy ja. Evo mogu ti joj dati. Imam lajta, može. 80, eto. Evo heavy ako mi treba tu. Dobar. Eto, volkirao bi nekog sa dagadom, ono, what the fuck, čovječ, igraš s dagadom. Ovaj se baca, baca se i ovaj. Hej, ja sam bacio. Svaka čast. Dead. Moramo to pušat. Dobio sam kill, dobio kill. Rampart je tu neđe. Lutaj. Tu loot. Kamaš je tu, direkt. Nemoj je zezat me, da dvoje pucamo po njoj i... Sad spad vamo. Poveram.
Pala jedna. Bodem ja igio. Ziher je ziher, da, da, jugo, polako. Nemoj sad ti igio. Kako me izjeba! O, sam si! A ti ovaj bug. Stavim za mene, stavim za mene. Šta nosta Miran, nosta Miran, nosta Miran, najmi čas. Osta, nosta ima na mjestu. Paga, roko. Da, idem na mjestu. Kako me izjeba, fino, svaka mu čas. Pa ima dobar, dobar headglitch ono za cover i... Da, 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 da. Navukom je, razumiješ? Navukom je onaj revival, dizu je svoju i pusti je na kraju. Mamu joj jebe pičku. Bravo, iako je loše pucanje, o bravo. A boga, dvijela damage, uspio. Šta kaš ti? Šta? Šta? Ko si mislio da ih ne gledam?